Dobar dan. Kako saznaje Beogradska hronika, policije je prijavljeno da u Sarajevskoj ulici, kod broja 55 u centru Beograda, nepoznata osoba puca na prolaznike iz vazdušne puške. Na licu mesta je naša dežurna ekipa, koleginica Sanja Belović. Sanja, da li prolaznici zaobilaze ovo mesto i šta kažu stanari okolnih zgrada? Šta si saznala? Boga mi, nikome u komšiluku ovde u Sarajevskoj kod broja 55 i u obližnjim brojevima nije sve jedno. Pričali smo i sa prodavcima iz lokalnih prodavnica, iz kioska ovde gde prodaju novine i kaže gospođa da je tokom čitavog prepodneva bila i policija i da se i tekako priča kada ljudi dođu nešto da kupe, svi su u strahu i zapravo su najviše u strahu ljudi koji imaju malu decu i stariji ljudi. Kažu da je jedan komšija ranjen u rame, a drugi stanar iz zgrade pored da je ranjen u nogu. Policija kaže da su pronađene i čaure od vazdušne puške iz kojih je pucano na stanare. Svakako nije lako ni ljudima koji izlaze iz obližnje prodavnice koja se nalazi iza mene. Kaže prodavačica na kasi da je i tekako više panika među stanarima i žiteljima ove ulice nego među prolaznicima. Prolaznici manje više i ne znaju možda šta se dogodi i tačno ispred kog broja, ali stanari i tekako pričaju samo o tome. Evo mi dok smo stajali ovde nekih desetak minuta, gotovo da ne postoji prolaznik koji nam nije prišao od male dece koje su male dece osnovaca koji su rekli da su im roditelji i tekako rekli da izbjegavaju ovaj pešački prelaz iza mene, do starih sugrađana koji se plaše kada izađu ujutru, kažu, po hleb i mleko. Jedna komšinica iz obližnjeg lokala nam je rekla da je postojala pre mnogo godina jedna baka koja je iz vazdušne puške gađala golubove i da prosto to svi stanari ovde u okolini znaju, kako je policija potvrdila Beogradskoj hronici. Oni jesu dobili prijavu o ovom slučaju i trenutno se radi na rasvetljavanju slučaja. Da podsjetimo, i u Novom Sadu pre nekoliko dana desilo se nešto slično. Hvala ti, Sanja. A evo šta još između ostalog gledate u Beogradskoj hronici. Šta sve može da se otkrije forenzičkim veštačenjem vozila koje učestvuju u saobraćajnim nesrećama? Flajeri verskih zajednica kojima propagiraju svoje učenje najčešće završavaju sandučićima. Za zakon su one isto kao i reklame vodoinstalatera ili dostave brze hrane. Da li to važi i za neregistrovane verske zajednice? Glumica Milica Zarić igra u tri RTS-ove serije. Ona je danas gošća hronike. Grejanje u Beogradu može da počne ranije i da se završi posle 3. maja ako vremenski uslovi to zahtevaju, ali tek od početka naredne grejne sezone. To je jedna od odluka koju su danas usvojili gradski odbornici. Još 50 odluka doneto je danas. Izveštaj je u montaži i vidjet ćemo ga uskoro. Kao što Obrenovčani nikada neće zaboraviti maj 2014. tako ne mogu da zaborave ni one koji su im u tim danima bili od neprocenjive pomoći. Tih dana grupa entuzijasta pokrenula je sajt. Danas kažu, niko od volontera nije razmišljao o svom privatnom životu i bili su na raspolaganju 24 sata. Kao što je voda poplavila Obrenovac i okolinu u trenu, tako je sprovedena u delu ideja o pokretanju sajta Poplave.rs, da bi se ljudi blagovremeno i tačno informisali o stanju na terenu i o načinu da se pomogne ugroženima. Sajt poplave.rs je pokrenut već prvog dana poplava. Pokrenuo ga je programer Nemanja Avramović i taj sajt je bio baziran na Uskahidi platformi koja je imala jednu interaktivnu mapu. U roku od nedelju dana ideja je okupila 50 administratora i 250 volontera na terenu. Sibin se seća da tih dana niko od volontera sa sajta nije razmišljao o svom privatnom životu i da su jedni drugima bili na raspolaganju 24 časa. Sajt su pratile i službe spasilaca. Upoređivali su se podaci i pomoć slala na pravo mesto. Tako da smo mi pokrenuli jedan informativni dodatak tom portalu poplave.rs i na njemu smo krenuli da objavljujemo sve vesti koje su vezane za poplave. Negde oko 200 do 250 ljudi koje smo mi imali na terenu, to su bili naši prijatelji, naši poznanici,
koji su bili u distributivnim centrima za pomoć, u prihvatnim centrima za raseljena lica, kao i ljude koji su bili baš tu gde su se poplave dešavale. Ja bih zaista morao da izdvojim sve radioamatere Srbije, sa obzirom na to da smo sa njima imali zaista fantastičnu saradnju. Pored logističke podrške i koordinacije informacija, administratori su prikupljali i konkretnu materijalnu pomoć za stanovništvo. Samostalno smo, ja mislim, poslali negde oko 500 tona pomoći u razne gradove Srbije. Nakon što se ta cijela krizna situacija sa poplavama završila i s obzirom na to da se cijela situacija smanjila, neke dalje potrebe za našim radom i direktnim angažovanjem nije bilo. Pored sajta poplave.rs, ista ekipa je u isto vreme podigla i sajt nestali.rs. Pomoću njega za 3 dana pronađeno je 250 osoba nestalih sa područja ugroženih poplavama. A posle saobraćajne nezgode autobusa javnog prevoza koja se dogodila prošle nedelje u Staničkoj ulici, Prvo osnovno javno tužilaštvo naložilo je tehnički pregled i veštačenje elektronike autobusa. Mi smo bili na Mašinskom fakultetu gde postoji poseban centar za forenzička istraživanja. Za 13 godina koliko postoji, Centar za forenzičke istraživanje imao je više od 200 veštačenja vozila koje su učestvovalo u udesima. Sam proces od naredbe suda do dokazivanja može da potraje i duže od 6 meseci. Tim se sastoji od 3 do 5 stručnjaka koji prvo izlaze na teren, a potom u laboratoriji rade na slučaju. Nedostaci su tehničke prirode, nedostaci su ljudske prirode. Znači, vrlo često nailazimo na probleme nemarnosti, lošeg pristupa što rukovanju, što održavanju, a što su posledice vrlo, vrlo nepovoljne. I, nažalost, u dosta primjera imamo smrtne slučajeve koje obrađujemo, gde, ponavljam, je nemarnost ili u postupku održavanja ili u postupku rukovanja, što je naše osnovno da utvrdimo da bismo sudu mogli da damo činjenično stanje. Jedan od težih slučajeva bio je udes od pre nekoliko godina na okretnici autobusa kod Čingrijine ulice na Zvezdari. U tom udesu 2 osobe su izgubile život. U konkretnom slučaju, znači, rukovac, odnosno vozač autobusa, nije bio u mogućnosti da zaustavi svoj autobus zbog poznatih tehničkih problema koji se javljaju u eksploataciji dizel motora, to je takozvano zaletanje, i on jednostavno nije bio u situaciji da kontroliše. Dizel motor je radio na vrlo visokom broju obrtaja i vozač autobusa nije uspeo da iskontroliše autobus i došlo je do navedene tragedije, što smo mi kasnije svojom analizom, koje je, moram da priznam, sa ročištem trajala više od 3 godine. Veštačenje autobusa koji je učestvovao u saobraćajnoj nezgodi, a koja se dogodila prošle nedelje u Staničkoj ulici, je u toku, a rezultati istrage biće saopšteni javnosti kada se veštačenje elektronike autobusa završi. Milan Božović, sudski veštak, je danas gost Hronike. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Koliko su često kvarovi na autobusima uzrok nezgode i nesreće koje se dešavaju? Nisu u toliko velikom obimu i toliko velikom broju. Dešavalo se ranije posebno da zbog iznenadno nastale neispravnosti na autobusu dođe do saobraćajne nezgode i da ta neispravnost bude uzrok nastanka saobraćajne nezgode, ali se isto tako dešavalo i da su neke neispravnosti mogle na nekim autobusima biti blagovremeno uočene, pa otklonjene, pa tim slučajima tužilaštvo vršilo progon. A šta bude najčešći razlog? Nema tu puno pravila. Dakle, može da otkaže nešto na upravljaču, može da otkaže nešto na sistemu za kočenje, može da otkaže nešto na sistemu za vešanje i može da otkaže elektronika. Dobro. Ajde sada, ja sam žensko, vi ćete to bolje razumeti. Nama su prošle nedelje objašnjavali da je to apsolutno moguće da vozilo javnog prevoza, tačnije autobus, dobije ubrzanje samo od sebe, što se može desiti i dizel automobilima. I da u toj situaciji, ukoliko imate manualni menjač, treba da ga izbacite na ler i da pokušavate da kočite. Ako imate automatski, otprilike ne možete ništa da uradite. Je li to tačno, je li to fabrička greška i je li to zvuči realno? Mislim, je li se to dešava? Pa, kažu da se dešava. Nikada to nije precizno utvrđeno, niti je bilo moguće utvrditi. A čekajte, vi kao sudski veštak i sagovornik nam je rekao to malo pre u prilogu. Jeste se sreli nekad s tim?
Je li to nekad dokazano? Sretao sam se u nekim predmetima, ali to nikada nije bilo dokazano, jer nije bilo dovoljno dokazano na osnovu kojih je bilo moguće to potvrditi ili isključiti. Postoje različiti dokazi, neki su direktni, neki su, ajde da kažemo, posredni putem nekih videozapisa, kamera, svedoka, svašta nešto. Već tačnije, samo jedan od dokaza u postupku nije konačan, nije jedini. Na kraju uvek se mora sačekati odluka suda i to pravosnažna odluka i ona je konačna. A zašto veštačenja traju i do 6 meseci? Pa zavisno od težine predmeta, nekada mogu da traju i duže, nekada vam nešto nije jasno. Vidite da postoje tu neki tragovi, ne možete da ih povežete. Šta možete da uradite ako vam nije jasno? Možete da prelomite onako na brzinu, pa kome se zalomi zatvor, kome se zalomi sloboda, ili ćete zaista se posvetiti tome i pokušati da to sebi prvo razjasnite, pa onda i sudu i strankama u postupku. Dobro, kada je, na primjer, reč o nekoj grešci koja se dogodila u proizvodnji, je li to moguće dokazati? Recimo da bude serijska greška. Neki proizvođači povlače vozila kada uoče serijsku grešku. Jesmo mi imali takvu situaciju? Mi smo imali situaciju u Srbiji, iz Srbije da je poteklo ne, ali iz inostranstva jesmo. Sećamo se jednog proizvođača koji je povlačio vozila zbog kočnica, drugi je povlačio vozila zbog emisije izduvnih gasova itd. Nekada je moguće dokazati, nekada nije moguće dokazati. Posebno u situacijama kada su u pitanju sklopovi i elementi koji jedino proizvođač može da pročita, odnosno čiji podatke jedino proizvođač može da pročita, ali to će negdje biti rešeno u budućnosti po direktivi Evropske komisije gde svi ti računari, odnosno sve te centrale moraju biti otvorene za čitanje. Mi smo u posljednjem periodu imali određene iskustva sa softverom za čitanje centrala na vozilima. To je softver koji košta nekde oko 15.000 eura. Mađari ga imaju, pa su naše kolege odlazile gore i testirale, ali taj softver ne može da pročita apsolutno sva vozila. Neka može, neka ne. A da li vama veštacima sumnjivo? Ako se recimo ista greška ponavlja na istom tipu automobila više puta, autobusa javnog prevoza, izvinjavam se. Je li to bude sumnjivo? Ne. Kako ne? Pa jednostavno ne bude sumnjivo. Isti tip autobusa ponavlja se ista nesreća i vama to nije sumnjivo? Pa možda je negde nekada jedna odbrana prošla, pa onda ide redom. Dobro. Meni bi to bilo sumnjivo, nisam veštak, ali bi mi bilo sumnjivo. Svakako da se prilikom veštačenja testira i taj aspekt. Testira se sve ono što se nađe u spisu predmeta, ali ne mora da znači da to jeste, kao što ne mora da znači ni da nije. Ajde da vas pitam drugu stvar. Ljudski faktor. Nikada se ne isključuje ljudski faktor. Na sreću ovde izgleda nije bila reč o tome. Dakle, mi smo prošle nedelje... Da, to ne znamo još uvek. Ali mi smo prošle nedelje imali rubriku o tome. Odmah posle ove nezgode u Ustaničkoj ulici. Znate do čega smo došli. 5 autoškola za vozače javnog prevoza. Potrebno je da imaju 10 časova vožnje i 7 teorijskih časova. I spremni su da budu vozači javnog prevoza. I vi na to kažete šta? Na to kažem takav je propis. Kažete takav je propis? Pa... A jel kažete da je propis dobar? Ne kažem da je dobar. Uvek postoji prostora za poboljšanje i za unapređenje. Ono što je definitivno u ovom trenutku problem jeste to što ljudi neće da budu vozači. Neki koji jesu vozači. Kako neće da budu kad kažu masovno odlaze u inostranstvo? Znači, hoće, oni se školuju i odlaze. Oni hoće da budu vozači tamo, ne žele da budu vozači ovde. Tako da su prevoznici u problemu sa brojem vozača. Nemaju dovoljno vozača. Ali to opet ne znači da postojeći vozači su apsolutno svi nekvalitetni, ima izuzetno kvalitetnih. To nismo ni rekli. To nismo ni rekli. Slažem se. I to opet ne znači da šta god da se dogodi vozač je kriv. Dakle, nije baš tako uvijek. Dobro, to nisam, niko nije ni pomislio ni rekao. Šta je najteže dokazati na sudu? Ono za što nema dokaza. Dakle, kada nisu dokazi obezbeđeni odgovarajući način, i kada nisu svi dokazi fiksirani, nisu svi dokazi obezbeđeni, pa nešto tu nedostaje, onda ne možete ni analizirati dokaze koje nemate. Dobro, kažete mi koliko ste... Ja postoji neki slučaj da ga niste rešili? U kom smislu nisam rešio? Pa da nije bilo dovoljno dokaza. Kako da ne, pa ali to je i... Koliko je takvih? Ne znam procenat, ali to i jeste, to vas i uči na fakultetu. Dakle, tamo gde sam učio tu školu, upravo vam to kažu. Niste vi veštica i niste mag da gledate u pasulj ili da radite sa viskom pa da donosite zaključak šta se tu dogodilo ili šta se nije dogodilo. Zadatak jednog veštaka jeste da
izdvoji dokaze koje se nalaze u spisu predmeta, da analizira te dokaze i da na osnovu tih dokaza da svoj nalaz i svoje mišljenje. Sve ono za što nemate dokaza je u domenu mišljenja i onda se izjašnjavate da li je nešto moguće ili nije, ali svima morate saopštiti pre toga da za to dokaza nema. Materijalnih u smislu tragova, oštećenja i tako dalje. Dobro, hvala što ste bili s nama danas. Hvala. A grejanje u Beogradu može da počne ranije i da se završi posle 3. maja, ako vremenski uslovi to zahtevaju, ali tek od početka naredne grejne sezone. To je jedna od odluka koju su danas usvojili gradski odbornici. Još 50 odluka doneto je danas, a moglo bi se reći da je Skupština radila efikasno. Bilo je burno i u sali i van nje. Doneta je danas odluka o kojoj se mnogo govorilo proteklih dana. Od početka sledeće grejne sezone radijatori će moći da budu topliji i pre 15. oktobra, ali i posle 3. maja, u zavisnosti od vremenskih uslova. I za drugu odluku se može reći da je dugo čekana. Njome bi trebalo da se stane na put bahatim vozačima. Drastično su pooštrene kazne za nepropisno parkiranje na javnim površinama. Nadležni sekretar za energetiku će moći, ukoliko je 3 dana temperatura ispod 12 stepeni, da donese odluku da se pusti grejanje. To naravno važi samo u vreme kada nema remonta. Sada onaj ko parkira na tramvajskim šinama, toga ima najčešće, boga mi je na pešačkim prelazima, više neće plaćati kaznu 5.000, već 25.000 dinara, znači 200 evra. Ja se nadam da će ta visina kazne odučiti ove bahate vozače, a toga ima po Beogradu, nažalost, dosta. Usvojeno je čak 25 dokumenata koji se odnose na urbanističke planove, od kojih su najvažniji oni o tunelu ispod centra grada, uređenju parka Ušće i izgradnji prve faze fabrike za preradu vode u Velikom Selu. Ipak, najviše vremena na današnjoj sednici potrošeno je na raspravu o zaključku koji omogućava gradu da tuži one koji nanose štetu gradu i kojom se osuđuje nasilničko ponašanje odbornika Skupštine grada Borka Stefanovića, Nikole Jovanovića i Miloša Pavlovića iz odborničke grupe Saveza Srbiju prilikom nedavnog pokušaja da nasilno uđu u gradsku skupštinu. Grad Beograd već podnosi te prijave, ali ovim delom zaključka želimo samo da pošaljemo jasnu poruku da svako ko to bude planirao u narednom periodu će morati svaku štetu što načini i da plati. Odbornici su odbili predlog Radeta Veljanovskog, šefa odborničke grupe Građanski demokratski forum, da se stavi van snage plan koji omogućava izgradnju gondole na Kalemegdanu. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić je taj predlog ocenio kao nepoznavanje materije i nepoštovanje zvaničnih institucija. Po njegovim rečima, oni koji sada protestuju nisu iskoristili svoje pravo da učestvuju u donošenju tog plana i, kako je rekao, naknadna pamet nikog ne interesuje. Vesić je tvrdnje da će biti uništen bedem Kalemegdanske tvrđave ocenio kao glupost. Pre početka sednice, odbornici Saveza za Srbiju, koji ne učestvuju u radu Gradske skupštine, održali su konferenciju za novinare ispred zgrade na koji su kao štetne kritikovali upravo projekte kojima se aktuelna vlast ponosi. Mi se trudimo maksimalno, ublažavamo štetne posljedice, ali tek sa njihovim odlaskom Beograd će prodisati. I vi ste svedoci raznih tih stvari, uključujući i tu ideju o toj ogromnoj pešačkoj zoni koja nigde ne postoji na svetu i koja onemogućava ne samo ljudima koji žive na Starom gradu da dođu do javnog prevoza, nego onemogućava Beograđanima iz bilo kog dela grada da dođu u svoj centar. Za vreme šestočasovne sednice po skraćenom postupku imenovani su direktori i vršioci dužnosti direktora u jednom broju preduzeća i ustanova čiji je osnivač grad. U okviru akcije zajedničkog istražnog tima policije i tužiloštva Srbije, Austrije, Češke i Slovačke uhapšeno je 7 osoba članova organizovane kriminalne grupe zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršile krivična dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i udruživanje radi vršenja krivičnih dela. A sada nešto potpuno drugačije. Sanja Belović svakodnevno donosi vesti sa gradskih ulica. Za danas je spremila jednu zanimljivost o neobičnoj tabli na autokomandi. Usred tmurnog dana, bez kiše, pronašli smo jednu vrlo lepu i zanimljivu poruku i dirljivu poruku na zidu jedne apoteke gde piše nemoj duže od 10 minuta. Zapravo je naslikana, možete videti, jedna kuca koja to i izgovara i upravo kažu u apoteci da su vlasnici ti koji svoje ljubimce ostavljaju čak i na 15 minuta i do pola sata odu i do pijace i do obližnjeg marketa, a znate kako to deluje na ljubimce, oni se osjećaju sami, uplašeni, ugroženi.
ugroženi, ali kažu da je ovde čitava akcija na autokomandi, da lokal pored apoteke, onda te ljubimce mazi, daje im vodu, čuvaju ih i potpuno su svi uključeni u tu akciju oko čuvanja ljubimaca. Ovo nije prva porukica i kaže da ih ima još u gradu i prosto, kaže, natera vlasnike kada vežu svoje pse da nekako odmah pogledaju i kažu sebi nemoj se dugo zadržavati jer tvoj pas čeka na tebe. Slađo, toliko. Hvala Sanji još jednom. A flajeri verskih zajednica kojima propagiraju svoje učenje najčešće završavaju sandučićima. Za zakon su one isto kao i reklame vodoinstalatera ili dostave hrane. Zakon takođe propisuje da se mora poštovati pravo na opredeljenje vere i da nije dozvoljeno remećenje javnog reda i mira. Ali ne i način na koji će verske zajednice propagirati svoje učenje. Daniel je rođen u Americi, ali ima familiju u Srbiji. Sa ženom i petoro dece došao je u Beograd kako bi propovedao, kako kaže, biblijsko hrišćanstvo. Letke o svom učenju ubacuje u poštansko sanduče da ne bi uznemiravao ljude. U suštini sam ja sam i jedna osoba i nemamo grupu i tako dalje. Pa ako dobijemo grupu ljude, onda mi ćemo pratiti ono što je po zakonu. I zato što smo ljudi koji su poslušni. I ja sam miroljubiv čovek i ja želim ono što je najbolje za druge. Kuća mira postoji u Srbiji već 10 godina. Imaju svoju zgradu, plaćaju porez i sve dažbine. Pastor je diplomirao političke nauke i doktorirao teologiju u Nigeriji, gde je i sedište iskupljene Hrišćanske crkve Božije. Kako kaže, njegova crkva zastupljena je u više od 190 zemalja u svetu. U Srbiji su registrovani kao humanitarna organizacija. Mi smo registrovani kao nevladina organizacija, dobrotvorno humanitarno udruženje Kuća mira. To je hrišćanska humanitarna organizacija. Imamo web sajt, imamo stranicu na društvenim mrežama, tu nas ljudi vide i tako promovišemo naše programe ili međusobnim kontaktima. Da bi se registrovala crkva ili verska zajednica, potrebno je sakupiti 100 potpisa i uskladiti dokumentaciju sa našim ustavom i zakonima. Da bi imali više pristalica, oni mora da nađu način što kaže i da se predstave narodu u pozitivnom smislu onima koje bi želeli da privole da budu članovi njihove verske zajednice, to je kroz samo delovanje. Da li će oni ići sa ubeđivanjem, to obično rade ljudi sa komšijama, mi imamo u jednom mestu po nekoliko crkava i verskih zajednica registrovanih, teško je uopšte, ne postoje neka pravila uniformna kako oni mogu da deluju. Zakon propisuje da se mora poštovati pravo na opredeljenje vere i da nije dozvoljeno remećenje javnog reda i mira, ali ne i način na koji će propagirati svoje učenje. Zakon to pitanje nije rešio, ali to je kao i svako drugo oglašavanje. Znate, svako ko želi na tržištu nešto da ponudi, on nađe način da li će da vam da informaciju preko poštanskog sandučeta ko može da uđe u zgradu ili će da zakupi prostor u nekom od dnevnih listova i da ubaci letak sa informacijama o svome delovanju, to je jedan od načina. U Srbiji je još 1856. godine donesen prvi ukaz o delovanju verskih zajednica. Pored Srpske pravoslavne i Rimokatoličke crkve, Jevrejske i Islamske zajednice, Evangelička i Reformatska crkva spadaju u tradicionalne. U Srbiji trenutno postoje 32 registrovane crkve i verske zajednice. Počelo je snimanje pete sezone TV serije Vojne akademije. Pored već poznatih likova, gledalci će imati priliku da upoznaju i nove. Danas smo bili na aerodromu Batajnice. Ekipa uigrana, dobra atmosfera, obećava još jednu uspešnu sezonu. Pala je prva klapa, tu su stari, tu su novi glumci. Počelo je snimanje novih epizoda Vojne akademije, peti serijal. 4-24-1, prvi put. Očekujte mnogo, svašta se novo događa, lik Mirka Klisure se već dugo godina razvija. Koliko se ja razvijam kao glumac, tako se razvija i on kao karakter. Čak više mislim da znam o Mirku Klisuri nego o samom sebi. Mnogo mi je teže da odgovorim na pitanje ko sam ja, ko si ti Ivane Mihajloviću, nego ko je Mirko Klisura. Tako da ja sam se saživao i sa tim karakterom i sa ovom pistom i sa ovim avionima i moram da kažem da jako volim ovu seriju i volim ove ljude i volim što sam ovde i
Jedva čekam da gledam. Ne smem mnogo da vam kažem što je očekivano, ali eto da, ja još, to jest dvoje mojih kolega koje moram da pomenem, koji su mi direktni partneri, Pavla Mencur i Jovana Milovanović, i ja smo tri nova kadeta, tako da ćemo imati tako eto neke zanimljive događaje među nama troma i eto tako učimo neke novosti na akademiji, smo treća godina, tako da neke nove oblasti osvajamo. Mislim da je važno što smo mi uzor mladim generacijama, što nisu neki drugi ljudi koji to nisu zaslužili, a desetinama godina unazad se svašta događa i svašta menja, i mislim da je sa ovom serijom i došlo neko novo vreme nekih pravih vrednosti. Pijaca u Žarku i projekat Mini pijaca na Šukarici uzburkali su duhova u ovoj beogradskoj opštini. Za sada je jedino izvesno da se pijaca u Žarku zatvara zbog najavljene rekonstrukcije toplovoda i proširenja ulice, ali i izgradnje objekta na mestu gde se trenutno nalaze teske. Kada su radnici počeli uklanjanje dela travnjaka u Brehtovoj ulici na Čukarici, stanari okolnih zgrada su počeli da prikupljaju potpise kako bi sprečili da opština Čukarica napravi mini pijacu. Ne ovde, možda na nekom drugom mestu, ali ovde je ovako vlada urbanistički haos. Evo vidite, za nas samo nam još fali pijaca. Opština je donela odluku da zatvori postojeću pijacu u Žarku, koju bi trebalo da zameni nekoliko mini pijaca u blokovima. Jedna od tih lokacija je i ova u Brehtovoj ulici. Nadležni su nam rekli da su planirali da na površini od 60 metara kvadratnih postave nekoliko tezgi. Ja razumem i građane koji su zabrinuti, jer kad neko dođe i počne da uređuje, mogu da očekuju i neko građanje. Ovde nije građanje nikako u pitanju, znači uređenje jednog malog platoa gde bi bila skupina od 6 tezgi koja bi jednostavno ponudila građanima te poljoprivredne proizvode koji su prodavali na onoj pijaci koja prestaje sa radom. Nadležni u opštini Čukarica verovatno ne bi bili iznenađeni negativnom reakcijom građana da su razgovarali sa više njih pre nego što su počeli radove. Mi smo obustavili radove, jednostavno mi smo razgovarali sa svim tim građanima, da im ukažemo šta je plan, koliko je to u njihovom interesu. Ako oni to prihvate, nema razloga da se ne postavi na to mesto kako je odluka veća, da se ne postavi taj skup tezgi za prodaju. Ukoliko većina bude protiv, bit će drugih lokacija. Njima će biti malo dalje da idu da kupe, ali... Kako saznaje Beogradska hronika, pijaca u Žarkovu se zatvara zbog najavljene rekonstrukcije toplovoda i proširenja ulice, ali i zbog planirane izgradnje objekta na mestu gde se trenutno nalaze tezge. U Beogradu trenutno 13 stepeni. Temperatura raste narednih dana, ali će od ponedeljka ponovo biti kiša. Slede Beogradske vesti. Zbog radova na tramvajskoj kontaktnoj mreži u bulevaru Kralja Aleksandra na delu od ulice Koste Trifkovića do okretnice Ustanička, od 30 minuta posle ponoći u subotu do ponedeljka u 3.30 biće izmenjen režim rada linija javnog prevoza. Tramvaji 5, 6, 7 i 14 se ukidaju, dok će linije 10 i 12 L biti pojačane. Stajalište Vukov spomenik ukida se u oba smera, a odatle do Ustaničke putnike će prevoziti autobusi 6A. Zbog planiranih radova na vodovodnoj mreži na opštini Palilula sutra od 8 do 20 sati bez vode će biti potrošači u naselju Višnjica, saopštilo javno-komunalno preduzeće Beogradski vodovod i kanalizacija. Obezbeđene su cisterne sa vodom. Sve dodatne informacije građani mogu da dobiju u kontakt centru Beogradskog vodovoda i kanalizacije na broj telefona 3 606 606. Poslednja epizoda RTS-ove igrane serije Moja generacija Z na programu je u ponedeljak 20. maja sa početkom od 22 sata. Milica Zarić je gošća hronike. Ja sam rekla Z, ali se čulo kao sa zdravo. Milice, dobrodošla. Sam dobro rekla? Hvala, bolje vas našla. Pa generacija Z, pa Milica Zarić, pa to sve. Pa ne, pa to sve ide nekako tako. Jedna serija u kojoj si igrala, Žmurke, je već gotova. Evo druga se završava i ti sada možeš nekako da kažeš, ej, zadovoljna sam, dobro je ovo prošlo, sad već znaš komentare. Pa znam, znaš šta, potpuno su različite to dve serije, ova autorska serija Žmurke. Miše Radivojevića je bila mini serija u stvari, imala je 6 nastavaka i to nije ni klasična mini serija. To je stvarno jedno autorski film iz 6 delova, ja pre tako nazvala.
I to je nešto što se meni lično mnogo svidelo. I više od toga. I onako svaka epizoda je za sebe priča, opet su povezane i temom i nekim likovima svih šest epizoda i to mi je bilo ogromno zadovoljstvo i stvarno jedan glumački, lep i poduhvat izazov. I... A Moja generacija Z? A Moja generacija Z je serija koja ima 44 epizode. Drugi je format prosto i govori o... I kraća je, traje 24 minuta. Svaka epizoda, forma koja nije do sad bila zastupljena toliko kod nas. I kao što je to nova generacija, tako i novi format te serije za našu publiku. Mislim da je velika i lepa stvar u ovoj seriji što je izabrano toliko mladih, novih lica i koji su dobili priliku da rade jedan veliki projekat. Kako igrati sa mladim glumcima? To je nekako za vas jeste izazov, ali to su ipak ljudi koji nemaju iskustva. Pa nemaju, neki imaju. Nekima je ovo prvo snimanje u životu, prva pojava pred kamerama, neki imaju neko iskustvo. Ja sam imala sreću da se na ovom setu upoznam sa Jovanom Milovanović, koja igra ćerku i s kojom sam kliknula stvarno na jedan. Jako smo se lepo uklopile i našle i nije bilo potrebno ni mnogo objašnjavanja, ni u... Prosto smo se saživele od prvog kadra i divno smo sarađivale, a sa njom sam imala najviše scena. Gledaj, moram da ti pitam jednu stvar. Da li je to sada tačno ili se to samo čini? Da tebi reditelji često dodeljuju uloge, recimo, majki tinejdžera. Kako to objašnjavaš? Da li je to zbog dobrog odnosa, dobre komunikacije ili kako? Pa zašto objašnjavam godinama? Ne, pa nemoj. Ne, sad sam ušla u te godine da igra majke tinejdžerki, tinejdžera. Nadam se da će te godine potrajati, da neću odmah preći u druge uloge. Ali lepe su to godine i lepe su uloge. Različite su žene u pitanju i vrlo mi je drago što sam deo ove ekipe. Tu sam ponovo sarađivala sa Milošem Petričićem s kojim sam radila njegov prvi igrani film u životu i moju prvu glavnu ulogu na filmu sam radila sa Milošem i evo sad se srećemo posle 15. godina. Je li sad bilo lakše? Pa bilo je divno. Drugi je format, ono je film, ovo je serija, ali... Ali u smislu saradnje. Vrlo se dobro razumemo. Da, da, dobro. Ja ne znam, pretpostavljam da si gledala serije. Jesi. Jesi li ti iz reda onih glumaca kao da, dobro je, ovo je sve super, ili posmatraš svoj lik i kaže... Ovo sam možda mogla, sad malo. Ja sam apsolutno, nikad nisam zadovoljna do kraja. Ja sam od onih koji gledaju i lovim greške. Loviš greške? Da. Sopstvene? Da, da. Tebi i brat glumac? Jeste. Jer vi sad porodično sedite pa komentarišete, dobiješ neki savjet? Ma ne, pa mi se toliko je život ubrzan da mi se redovno čujemo i trudimo se da se vidimo što češće, ali o poslu vrlo malo pričamo. Zato što nemamo vremena za neke porodične i bliže priče, a pomenemo posao tu i tamo, ako neko baš hoće da... Ali tražiš savjet nekada? Pa za ovu seriju ne. Ne? Ne. Dobro. Očekujemo seriju koja je takođe snimljena. Tako je. Delirium Tremens. Gorana Markovića, on je izmontirao i film koji je bio na festu i bio je vrlo lepo prihvaćen. Tika Stanić je dobio nagradu za glavnu mušku ulogu. I tvoja uloga potpuno drugačija tu? Jeste, ja igram lekarku, divna prilika. Izmontirane su 4 epizode, to je isto miniserija. Igram neurologa koja je jedna odlučna i... ozbiljna lekarka, ali koja sagledava celokupnu sliku kada je o pacijentima reči, koja se trudi da im priđe i sa one strane šta je problem sa njihovom dušom. Kad dobiješ neku ulogu, kako znaš da je to uloga za tebe? Šta bude, pročitaš je? Pa prilagodim je da bude za mene. Ako nije na prvo čitanje za mene, onda mi je i to izazov da bude nešto što je možda i dalje od mene i što ja treba da istražim, što mi nije na prvu loptu prijemčivo i u tome jeste lepota stvaranja nekih novih života.
Milice, mi ćemo te do kraja ove pozorišne sezone gledati u pozorištu, ali tako? Hoćemo, sad u nedelju možete da dođete ti obavezno. Dobro, pošto me stalno zoveš, obećala, dobro, hoću. Nisi došla, ti u nedelju dolaziš na Roman u Londonu, velika scena Beogradskog dramskog pozorišta od 20H. Hvala ti što si bila s nama. Hvala vam što ste me pozvali. Evo sada vaših fotografija. Za promenu Beograd može da izgleda i ovako. Slike našeg gledalca reportera. Dakle, evo, to su slike našeg gledalca reportera. Još samo malo strpljenja, već za vikend ćemo moći da uživamo u sunčanom pogledu na Beograd. Ove fotografije poslao nam je Goran Mrdak. Njegovo radno mesto je na Kranu. Eto, ponekad može to da bude i ozbiljna privilegija. Ovim fotografijama završavamo današnju emisiju. Naš YouTube kanal je BGDTV1, portal RTS-a www.rts.rs. Pratite nas i na našoj multimedijalnoj platformi RTS Planeta. Dakle, ostanite uz RTS. Ja vas pozdravljam, vidimo se sutra. Doviđenja!